Pa i kad smo pokretali postupak pred Ustavnim sudom i tražili ocenu ustavnosti zakona o utvrđivanju nadležnosti autonomne pokrajine Vojvodine i prilično uspeli pred Ustavnim sudom da veliki broj odredbi tog zakona, da se i Ustavni sud izjasni da nisu u skladu sa Ustavom, pa praktično od 2012. više i nisu deo tog zakona, mi smo imali u vidu da pored takozvanih izvornih nadležnosti koje pripadaju autonomnoj pokrajini Vojvodini u skladu sa Ustavom Republike Srbije, Republika Srbija, republički nivo, može i da poveri neke poslove iz svoje nadležnosti autonomnoj pokrajini. I bili smo oprezni, a kad smo sada videli kako izgleda predlog zakona o budžetu Republike Srbije za 2017. godinu i kad smo videli kako je napisan član 7 tog zakona i kad smo videli šta ste sve razvrstali po odgovarajućim pozicijama, ekonomskim klasifikacijama u okviru 8. člana, onda smatramo da gora stvar od nepostojanja dobrog zakona jeste upravo ovaj član kojim praktično tumačite šta ste napisali u prethodnim članovima zakona. I ovaj član vam je potpuno nepotreban u ovakvom obliku da bude u predlogu zakona. Potpuno nepotreban jer sve numeričke brojeve već postoje i u članu 7. i u članu 8. u odgovarajućim pozicijama. Slažem se da je mutno jer ste napravili zbrku šta su izvorne, a šta su prenete nadležnosti.